Ćao ljudi, pozdrav svima, evo nas ponovo u King of Tešović. Ovo je prva epizoda Agar Balkan EU. Danas ćemo da igramo Agar na ovom kecu, ili na dvojke, ovo dvojke ili kecu? Kec, Agar Balkan EU, FFA 2, 1, jako smo rekli da ćemo igrati na FFA 2, ali izvinjavamo se. O juge, ovo će neko bude. Hoće neko biti u klipu, ili neće, ili neće, ili hoće, ili neće, evo žuni jede. I evo ga CR7. Evo da ćemo i na otelima se. Dajmo vas tako. Napadnje ovog dola, Joey, napadnje ovog ti, ovog, što, tri tačke. Izgleda da nas ipak neko prati. Evo ga CR. Evo pozdrav za CR7, puc, ne, sada, puci, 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 Joey. Ah, fuck. Vrati se CR7. Fuck you, dudis. Sad vrati CR7. Vidite, kao što vidite, tu je taj CR7, naš, tako reći, timer. Ljudi, podrža CR7, ne znam kako zove. Ako gleda trenutno ovaj klip, mislim, napiše... Ako će gledati ovaj klip, pomozi mu, Johnny, vidiš da je u zajebnoj situaciji. Daj mu mase. Ne, uzmi mase, ne. Pa daj se samo. Evo ti mase, uzmi mase. Možda što ti mase, maš to. I ljudi, i spaja se, Johnny, spaja se. Ne, grofe, beži. Beži CR7. Pozdrav za tog CR7. Pozdrav, sada, puci Johnny, puci Krofija. Puci Krofija, Johnny, i CR7 ti je dao mase. Bezobrazni Krofi. Gotov. Ne! Gle, koliki troll. Troll. Ko je ovo Dušan prvi? E, ljudi, vrati ćemo snimati sa našim drugarima. Dobro, to nije bitno. Hej, mele, pa su noge, kako živiš bez onoga? Evo ga zora King of Tešović, ja sam 23 mase. Ljudi, ovaj će ovaj klip snimati oko 10 minuta, ja ću igrati 5, Nikola će igrati 5 i tako. Rekao sam da to ne govoriš. Dobro, nije bitno. Bitno. Kao što vidite, King of Tešović. I on mnogo sporo ide. Ide vrlo sporo, već 2 minuta prošlo. Aj, male, manje drmaj. Okej. Okay. Hej, mala pas onoga, kako živiš bez onoga. Ali bez čega, samo se to ne zna. Dobro, ovo nije igro zjezanje. Zahvaljujem se onom CR7 što nam je pomogao. Uf, sad će CR7 danas malo... Zezne. Hvaljamo se CR7. Ali ne on što je pojao. Ne, nego onome što je nama dao mase. Pozdrav na CR7 i evo Nikola ima. Prvi dead. Ja sam nema šta pojede. Jo, pa samo da dođeš. Da, kada je ovo? Što je ovo? Pa mora nađeš one veće. Jo. Što je ovo? Novo normalno? Vidite, on je baš mali pidžav. Ali šta je ovo ne mogu da... Pa mora nađeš ono, one veće, one još daju 30 mase, Johnny. Aj. Da, onda ga pojedeš. Mi se je malo sporio server, ulog. Marko Kovs, možda pravi Marko Kovs. Ili ne. Možda smo i mi sad u klipu. Da, bi fazao, evo. Mi timamo sa Markom Kovsom, Marko Kovs nas pozdravio klip, mi pozdravljamo njegu klipu. Ali on ne zna. Ali ni mi ne znamo. On ne zna za nas. Mi znamo za njega. Pa da. Ovdje je partizan. Ljudi, mi smo partizanovci, ali u Agaru nije bitno da li si partizanovac. Ili ovaj sa dve tačke. Koji je ovaj bud? Da, daj tu gore. Koliko on ima masa bud? On pišti 171. Ja mislim da se on tako zove. Ana Marija, Toni, evo ga, to je Cetinski. Evo ga, to je Cetinski. Hrvati, sad ćemo da ih pojedemo. To je Hajduk Split. Pa dobro. To je tim iz Hrvatske. Da. Ko što mi imamo Partizan i Zvezdu, tako oni imaju. Hajduk Split. Gdje na 5 minuta ćemo se smijeniti Janidža, što uskoro dolazim. Evo još 1 minut. I evo ga, već 5 minut. Nije. Jeste. Jedu sa 1 minutom.
Johnny, evo ga, 5 minut. Ajde, evo ti. Evo, sada ću ja doći na red. I ljudi, morat ćemo krenemo iz početka. Mi smo crkli. Jej. Lol. Lol. Ne, ne, evo, Johnny, a ti, čekaj. Johnny, je to malo bolje. Čekaj, evo, Johnny, evo. Šta bre malo bolje, znači? Šta malo bolje? Tako da se sve lepo vidi. Aj, čuti. Ne pitaš se samo ti. Hey, man, I'm so good. Prestani te da pevaš. Imo. Gde si, Maki? Pa gde si? Fuck you, Maki. To je samo 31 razlike. A, fuck, sad će meni Maki. Bivš. Sad mi vidimo koliko mi imamo mase. Pa lezo, ok? Približi malo da, se, da ljudi vide. Ljudi, vi vidite. 107, 776. To je zaki bravo, bravo, bravo. Amen. Sad nam je masa 265. Oh, fuck. Fuck you, dude. Zaki hoće sam sebe da pojede? Da, da. Ali to nije bitno. Bez obzira na okolnosti, mi ćemo uvek ostati svoji. I biti ćemo fini. Kao margarini. I biti ćemo fini. Kao margarini. Evo, 292 ljudi. Evo, šta, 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 šta. Ljudi, sljedeći klip u Jagra će vjerojatno biti duži. Da, pošto ćemo posle ovog klipa snimiti Minecraft. Stranim svojim. S kojim? Šta stisnem? Šta stisnem? Da. Oga Miloš. Fuck. Možda ga jediš. Hej, mala persona, gledaš. Ili da mu radiš nešto drugo. Slič. Evo, ljudi, mi smo baš mali. 113. Pa nas pa malo vode. Mi smo mali. Mi smo Bieber. Mi smo Justin Bieber. Ne. Svi vole sol samo Justin Bieber. So, da, smo Justin Bieber. Svi voze svoje auto, samo ne da ukrade. Sada sam ne da ukrade. Jo, jo, jo. Zugo, zugo, le. Bibule, bibule. Oh, fuck you. Ovo samo zvezda te pojede, Zorane. Zvezda je ime šampiona. Šampiona ima. Vas. Evo, zvezda timo je sa King of Tešević. A, ljudi, jako sam partizanovci. Evo, pozdrav za zvezda Srbiju. Ne, zugu, zugu, levu, nama, nama, nama treba to. Evo, hvala ti, Zvijezda Srbija, ali mislim, ću ruđeš, nećeš. A moram ovo da uradim. Ne! Ne! Lol noob, lol noob. Noob jes. Ljudi, ja sam sada baš, baš za Zvijezda. Joj, sorry Zvijezda. So, fuck. Hey. Hoćeš ja da pišem? Ne, ne. Sorry. Oh, fuck, ovo je za. Različite su nam različite su nam tastature. Ovako žele se piše sorry, ali tako? Mm-hmm. Sorry. Čekaj. Oh, fuck, nema ne pojem. Pojem nas nema. Zvezda. Začekaj, ne piše samo zvezda. Da, sorry Zvijezda, sve mi nije žao pošto ti mene pojavljaju. Ima čovjek klip će da traje još 2 minuta. Da, da. Kao što smo mislili, ovo će biti jedan od kraćih klipova. 11 minuta. Pa da. Ljudi, agar će... Ne, 11, malo manje. 10 i po. Ljudi, agar će vjerojatno gledati 10. 31.10. A Minecraft će vjerojatno gledati 1.11. Ljudi, uskoro će nam... Kako bre, 1.11. Pa, pošto sutra kačim Minecraft. Kačimo. Pa kako će onda oni 31. Pa, ali sutra kačim. Pa što ćemo već... Pa će danas je 19. Ali... Ne, danas... 31. 31. Sada će bude prvi. U sljedećem mjesecu. A ja 19... Smetati ako budem malo igrao više, ako budem, pošto imam veliki skor.
Crn. Oh, Nu știu ce fuck! clip de Acme! troare. Eu am stomase. E sa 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 pizza! Tot să cajem pizza, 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 sa pizza. Te ai spus asta drăguță, care zic că ne sunt de la cajem. Azi ne mai vezi. Cui pocul. Vlau, ce să lete unul. E, ljudi, to je to što se tiče ove epizode, vidimo se vrlo uskoro, čao!